male stvari. Zdravo živo. Ovo je emisija Male stvari sa ženom, majkom, kraljicom, glumicom. Mirkom Vasiljević. Mirka, dobrodošla. Hvala na lepoj najavi. Ja nekako ne smatram takve reči baš za sebe. Smatram da još treba da radim na sebi, da se trudim, da menjam neke stvari, da i uživam u nekim stvarima, ali kad on nekog koga toliki niz godina unazad znaš nekoga i kad ti takve reči kaže, onda prija i srcu i duši i to mi je evo neka nova uspomena koju sam s tobom stvorila, sa kojom sam bogatija i te uspomene nikad niko ne može ni da mi uzme. Divno. E pa baš mi je drago. Ja mislim da ima jedno desetak godina kad smo nas dve radili. Došli smo i do toga da ja mogu da kažem pre 10 godina, da. Pre 15 godina. Jeste. I ta mala Mirka je porasla. E pa kad čovjek vidi šta si sve uradila za moje pojmove kratko vreme, ja radim već više od 30, možda i 35 godina. I bravo na tome. A ti imaš, hvala, a ti imaš 32. I šta si sve snimila i gde si stigla i rodila si četvoro dece. Mislim da svaka žena koja ima bar jedno dete zna koji je to podvig i moram da ti čestitam na tom podvigu. Najmlađa ćerka ima 2 godine i moje prvo pitanje je kako si ti? Pa ja sam dobro. Ja trudim se da uvek budem dobro jer nekako se uvek vodim onom rečenicom šta god da je proći će. Ako nije lep moment, lep životni period, onda kažem ma mora da prođe, proći će. Proći će. Nekada je ta reč malo i nezgodna, ne znaš kada će proći, ali verujem u nju i onda znam da će proći. A kad je lepo, onda kažem uživaj u tome što je lepo jer možda će i to proći. Tako da se zato trudim da se okrenem tim nekim boljim stvarima i da živim u sadašnjosti, da od prošlosti čuvam te neke lepe uspomene koje mislim da nam ostaju u nama i da kad dođemo u neke lepe životne godine, kad se osvrnemo i kad pogledamo na taj neki život, da kažemo puni smo uspomena, lepih trenutaka i to sigurno može da nam onako zagreje i dušu i da nabaci osmeh na lice, da se setimo nečeg lepog. A opet za budućnost gledam da nemam nešto sada previše isplanirano, jer može neko dozgo da nam se mnogo i nasmeje svemu tome, a i ovaj život današnji nam je pokazao da mnogo unapred ne možemo da planiramo, tako da se trudim da onda živim i u ovom sada trenutku. I mislim da je jako veliki luksus da se danas čovjek bavi poslom koji voli i da od toga može da zaradi i da živi od toga. E pa dobro, kako te slušaju deca i kako uspevaš da ishendluješ sve njih? Ja znam da igraš dalje i predstave, nešto si i snimala jeste. Nedavno. Pa deca slušaju mestimično oblačno. Ponekad je sunčano, ponekad je oblačno. Kao i sva deca, oni rastu, imaju svoje životne faze. Oni su stvarno neka nova generacija, jer koliko god da sam ja eto mlada rodila i da smo tu bliski godinama, ima razlike u njihovom odrastanju, u mom odrastanju, a kamoli odrastanju moje majke, pa sada njenih unučića. Oni su nekako stvarno deca novije generacije, da im malo onako unutrašnjost drugačije funkcioniše i u drugačijem životnom periodu funkcionišu, tako da i ja učim od njih. Jer uspevaju, kako da kažem, ti si jako disciplinovana bila i kao devojčica kad znamo šta si sve radila i folklor i mali manekeni i voditeljka i glumica i odličan đak i tako dalje. Jel mogu sadašnje te nove generacije... Ko margarinu, sve se mešam. Jel ti se čini da ove nove generacije hoće da budu disciplinovane? Jel to moguće danas? Pa ne. Deluje mi da novije generacije vole da imaju dosta slobodnog vremena, vremena samo za sebe i da vole samo da uživaju. A u životu je jako malo uživanja, mnogo je više toga da moraš da budeš disciplinovan, da radiš i da je poenta možda i da naučiš da voliš, da nađeš, ne da voliš, nego da nađeš nešto lepo i onome što moraš da radiš, a nije ti u tom momentu želja to nešto da radiš. Mislim da smo nekako mi to uspevali mnogo brže, lakše, da smo osvešćivali i imali primere ispred sebe da to tako mora, dok je malo danas drugačije. Tako da učim i ja o njih, trudim se da ih naučim nekim tim osnovnim životnim stvarima, jer čim ta vaspitanja i te moralne i životne vrednosti opstaju i postoje od kad je sveta i veka do dana današnjeg, verovatno tu ima neke tačnosti. Opet moraju da budu i svesni današnjice da bi mogli da plivaju. A čemu ih sve učiš, mislim, kad kažeš tim osnovnim vrednostima? Možda nije loše da, znaš, svi smo se malo pogubili šta su stvarno te osnovne vrednosti. Pa,
ono što sam ja učila od svoje porodice, a to je da je porodica svetinja, da smo svi zajedno, uvek tu jedni za druge, da budemo i ruka koja treba da se pruži, da se neko podigne, da se neko zagrli, da se primi izvini, da se kaže izvini, da smo uvek tu jedni za druge, da smo mi drugi par očiju za tog nekog svog i da smo mi tim koji najbolje jedan s drugog igra i tim koji uvek pobeđuje. Da, i uspevaš li? Oni su ipak još mali, mada najstariji ima 12. Apsolutno da. Oni kod kuće umeju da se posvađaju i umeju svašta jednom drugom da kažu i ja im to i dozvoljavam u naravno nekim granicama normale da prosto imaju svako svoje mišljenje, da svako ima pravo i da kaže i da čuje i da sasluša i dozvoljavam im da se posvađaju, ali im onda kažem čim prođe neko vreme da ti taj bes se spusti, a treba da radimo na tome da što manje ga imamo u sebi, to ti je uvek sestra, to ti je uvek brat. I tu ste uvek svi jedno za drugo i nastavljate dalje gde ste bili. Jel se takmiče, jel ima rivaliteta? To je uobičajeno među decom koja su različitog uzrasta. I da li ti se čini da je možda ovaj najstariji nekako preuzeo sad ulogu velikog i odraslog, kako su stalno pristizale primjere? Da, ovo sam htjela da ti još kažem. A kad izađu van kuće, pa to vidim na primjer na dečijim rođendanima ili u školskom dvorištu, ako neko pipne jednog, ovo drugo dvoje, pošto je najmlađa ćerka još uvek mala, odmah se stvore i tu su da brane. Ni ne pitaju ko je u pravu, ko nije u pravu, oni su uvek tu. I onda uvek kažem, taj neko s druge strane nagrabus, jer ne zna da iza ovog jednog dođe najmanje jedan do dvoje da brani. Onda nekad budu tim protiv nekog što opet nije u redu. Ali što se tiče tog nekog rivaliteta, pa dešava se da budeš kako ona, što ne ja, što on može, ja ne mogu. A kako ti nosiš sa tim? Pa to sam sad htjela da kažem. Nekako onda ih učim da je, kogo god da su oni tim, moraju da osveste da svako ima svoj put, svoje pravo, svoju želju i svoju potrebu i da je nekome možda tada moment i da treba da nauče da se raduju i kada drugi uspe i kada drugi može i da to treba da bude ponos ako on u tom trenutku ne može, a njegova sestra može. Neka to ide lakše, neka to ide teže. Ako tad, na primjer, negoduju kako, na primjer, sestra mogla, a oni nisu mogli, onda im se desi da za par dana ona iz nekih razloga ne može, oni mogu i onda se ja vratim na tu situaciju i kažem, a vidiš sada, što sad ti kažeš, kaži ti sada neću da ne možeš kao i ona, nego ti hoćeš, nauči, evo vidiš šta ti je se namestila životna situacija. Tako da kada mnogo sa njima razgovaram, nekada mi to bude jako naporno i iscrpljujuće, treba po 3-4 puta da ponovim, znači da budeš sa njima prijatelj i da budu potpuno otvoreni, ali opet mora da se zna i neka granica da sam ja ipak roditelj, a oni dete. Nekada se oni malo zaborave, pa ih onda zato mi malo životno iskusniji, mudriji, mada ja imam još na tom putu da učim, ali od njih jesam, onda ih ja vratim na to. S druge strane imam veliku podršku i pomoć od moje porodice, koji su još mudri i zreliji od mene. Tako da onda nekada, kada ja možda ne vidim, tu su mi majka i tetka, koje su mi sve na svetu, koje kažu čekaj, čekaj, nisi ovo dobro uradila, pa se ja izvinim. Ili kažu njima, sad ste vi preterali. Tako da onda, kad imate tako jedan veliki tim, ako jedan šrafić zaškripi, tu su drugi šrafovi da potpomognu, onda se taj podmaže i ta mašinerija onda dobro funkcioniše. Da, baš sam htjela da te pitam kako si ti tako mlada, a tako zrela i da kažem, razložna, ali očigledno pošto si porasla u velikoj i složnoj porodici gdje je više generacija živjelo zajedno. Jeste, ja sam presrećna zbog toga. Ali to nije tako lako kad su razne generacije. Obično se dešava nesklad. Jeste, ali nekako moja porodica i ja uvek kažemo budimo zahvalni što moje deca imaju prababu i pradedu, što smo svi tu jedni za druge. Koliko god da je tu nekad jaz među generacijama i možda nekad i nerazumevanje, kažemo šta mislimo, izdiskutujemo, ali onda toliko se iskreno volimo i poštujemo da onda upravo to naše zajedništvo preovlada i onda kažemo čekaj, zašto da kudimo jedni drugi ili da budemo nešto nezadovoljni kad imamo takvo bogatstvo da smo svi tu zajedno. Koja porodica još to toliko ima da je nas 11 najosnovnijih? Ja bih voljela svaka. Ali ti si jedno vreme i živjela kod njih sa decom dok Vujadin nije bio u Srbiji. Tako je, da. Mi smo dobar deo našeg, da kažem, Vujadinovog i mog zajedničkog života smo živjeli sa mojima.
u velikoj porodičnoj kući. To je onako baš uživanje bilo, veliko dvorište, kuća, ogroman trpezarijski sto. Doduše, mi smo sad u našoj manjoj porodici brzo popunili da isto bude veliki trpezarijski sto. Ali evo, i dan danas, Vujadin kad god bi bio u Beogradu, mi smo bili tu. Kad je on u inostranstvu, a mi u Srbiji, ja sam bila kod mojih. Sad smo se odvojili, kako živimo u Beogradu, su već i deca porasla, pa i oni sad traže neki svoj prostor, pa da ne maltretiramo i prababu i pradedu i tako dalje, u pozitivnom smislu kažem maltretiramo, te i oni imaju neki svoj zasluženi mir. Jednom nedeljno obavezno idemo u moju porodičnu kuću, to se zna. Jednom nedeljno, ako to ne može da bude nedelja, onda bude neki radni dan, sat vremena, sat vremena. Da. Doći ćemo i do momenta tvoje karijere, jer evo sve vreme dok si se šminkala, ti si nešto i ugovarala, ali moram da se još malo zadržim na ovom momentu, zato što je to zaista nesvakidašnje da jedna mlada žena danas ima četvoro dece, a pritom je udata za čoveka koji više nije tu nego što je tu. I pretpostavljam da, s obzirom to je dobra organizacija, da je popularan fudbaler i tražen, da on zapravo i kad je tu, vi morate da imate neki režim koji je prilagođen nekom njegovom miru i disciplini. Pa evo sad ono čuveno pitanje, kao kako kad se on vrati posle duže pauze, kako se deca priviknu na njega, kako se on privikne na decu, ko je tu glavni? Pa, jel on popušta, a ti držiš disciplinu ili? Pa trudimo se da budemo i on i ja dobar i loš policajac. Ako nekada on kaže ne, ja to ispoštujem, ja kažem ne, da deca vide da smo i nas dvoje međusobno tim jedan sa drugim i da smo nas dvoje jedno. Mm-hmm. A onda opet gledamo da ako je on zauzeo da nešto ne može i da ih malo, onako da kažem, grdi, da onda ja se potrudim da budem smirenije, da im obrazložim zašto je to tako i da više pričam sa njima. A ako sam ja u žutoj minuti i nemam živaca za objašnjavanje, onda on preuzme tu ulogu. Tako da gledamo tu negde da se dopunjujemo, s tim što naravno nekada je to preko video poziva jer on nije tu pa ne bude uživo tu, ali nije ni malo lako biti profesionalni sportista. To ovako to i nije baš toliko ni zdravo. Jer kako god nekom deluje da je to samo sport, oni više igraju pod bolovima nego što su, nažalost, zdravi. Onda i prosto sami ti njihovi trenizi gde vam puls i gde vam pritisak skače gore, dole, nenormalnom brzinom, ni to nije baš toliko zdravo, ali u principu... To si dobro rekla, zato što recimo kad sam jednom radila sa Miloradom Čavićem intervju, davno on je tad bio šampion, na svetskom nivou, on je rekao da Bog nije stvorio čoveka za takve napore kakve profesionalni sportisti i njihovo telo podnose. I to mi se jako dopalo. Da, zato ne može da bude ni svako profesionalni sportista. Tako je. Pogotovo vrhunski. Da, tako je. Dobro, u svakom slučaju, vi ste... Znam da se poznajete ti i Vujadin od malih nogu, od neke druge, treće godine. Ste čak jedno vreme išli zajedno u školu itd. Međutim, oboje ste mladi, postali roditelji. I sad za muškarce se obično kaže da oni zapravo nikad ne odrastu. Ali kad imaš četvoro dece, pretpostavljam da je tvoj suprug ipak odrastao. Pa ja bih rekla da odrasta sa njim. Imaš znači petoro dece. Da, i on kaže da je najgore dete, da je najneposlušnije dete. I kako ti onda, kad on ne sluša, kako tvoje emocije, kako savladaš? Mislim, ipak je to ljubav. Moja možda prednost je ta što sam ja odrasla u tako velikoj porodici, pa sam naučila možda momenat kad šta treba da kažem i kako da kažem. Opet je i prednost ta što sam odrastala sa Vujadinom, tako da ga jako dobro poznajem. I onda znam i kad je momenat njegov i na koji način mu prići. A opet, posle toliko dugo godina poznanstva, nekako i razumete ako nekad neko nešto hoće, neće, ne može. I na kraju krajeva, ja sam ga sa svim njegovim manama i vrlinama prihvatila. Da. I trudim se da mu njegove mane predočim, da mu kažem šta mi smeta, da bi on to postepeno gledao da menja. Nekada hoće? Hoće, da. Nekada mora malo glavom da lupi u zid da bi shvatio, pa onda kaže ja bila si u pravu, a nekada to ide lakšim putem. A isto tako i on meni kaže za moje mane, jer naravno nisam ni ja idealna, nisam ni ja jednostavna žena, ni malo, ali u principu mislim da je tu strpljenje jako bitno, koje danas manjka.
Da, kompromis. Da. Pa vidi, naročito kad imaš četvoro dece, mislim, strpljenje je stvarno, ja mislim, najteže zadržati. Naravno, svi volimo svoju decu, ali deca toliko probijaju granice. To je njihov posao. Oni tako odrastaju što oni probijaju... Oni su pozitivni mali manipulatori. Tako je, oni stalno testiraju naše strpljenje. Jest. Ali jako je zato bitno da sami sa sobom znamo šta hoćemo, a šta nećemo. Da se trudimo da smo sa obe noge na zemlji, jer kada smo mi u svojoj koži sami sebi dobri i ako znamo neke svoje vizije, ideje, ciljeve, potrebe, onda ni buldožer ne može da nas pomeri. Da. Ali kako ti tako mlada i tako prezauzeta možeš da budeš tako stabilna? Izvini, ovo moram stvarno da te pitam, zato što svi smo u raznim iskušenjima svakodnevnim preispitivanja, promišljenja, da li sam dobra majka, da li sam posvećena, da li... Pa ja kad dođem u takva neka ispitivanja, ja onda kažem, sedem sa majkom i sa tetkom i postavim tam takva pitanja i onda dobijem najtačniji, najiskreniji odgovor koji je za moje dobro. I onda mu i verujem tom negde odgovoru. Tako da... Jel on ponekad i ne, u smislu ne, nisi, to nije tako kako... Da, da, dobijem ja naravno i kritiku, ali opet ne prija mi, ali opet je usvojim, jer znam od koga sam je dobila. Da. I znam zašto sam je dobila. Da je to za moje dobro i da ću ja vremenom shvatiti zašto je to tako. Da, imaš svoju grupu za podršku. Da, i da sam nešto, i da ću nešto iz toga naučiti, a na meni onda da to više ne primenim jer je bilo nešto što nije trebalo. I to je negde odraz inteligencije, da ne ponavljamo nešto što nije bilo dobro. Da. Ti si očigledno jedna jaka i disciplinovana i uspešna mlada žena, a jesi ponekad pomislila ne mogu bre više ovoliko da budem ni ja jaka. Znaš, sve jake žene su zapravo vrlo često jake zato što im ništa drugo ne preostaje jer ona nema kad da bude slaba, nema ko drugi umjesto nje. Jesi ponekad pomislila zašto ja, jel mogu ja jednom od svojih, ti od svoje pete radiš? Tako je. Da, a znaš što onda sebi kaže? U sljedećem životu. U sljedećem životu će svi oko mene, ja neću morati da idem ni oko čega, sem oko čega ja samo želim. Jedno se tako uteši. Ali taj sljedeći život je u stvari ovaj život samo za 10-20 godina, jel? Kad god da je, doći će. Jer će i ovo proći. Joj, divno si to. Ali onda iskreno da ti kažem, nekako namesti mi se onda nekad da ugrabim neko svoje vreme. Nekada to bude i da popijem domaću kafu u 11-12 uveče u tišini i u miru. I onda kažem, još to je lepo ovaj trenutak, ajde uživaj u njemu, ajde osvesti ga. Ili namesti mi se nekako da mama može da pričuva decu i da ja mogu da odem sa prijateljicama, da odem na kraći put, da odem u shopping, da odem na masažu, da šetam sama. Nekada su to i neke komplikovanije stvari, nekad jednostavnije stvari u smislu životne i organizacione. I onda kažem, viš kako je ovo lepo, ajde osvesti, ajde uživaj. I više puta kada odem negdje i kada svi odmah hvade telefone da snime, da objave, ja kažem, ostavite te telefone, nije ista boja preko kamere i uživaj. Gledaj, osluškuj, osjeti, uživaj u tome i zabeleži to sam sa sobom. Jer nikad preko kamere nije to sve isto. Ne moramo odmah prvo da slikamo. Da, zanimljivo je da zapravo imaš strpljenja. Ti si prava hrišćanka. Veruješ da će raj da dođe, ako smo sada ispravni. I to bi zapravo bilo dobro uputstvo za sve nas koji živimo u ovom brzom vremenu gdje svi imamo neki strah da ćemo nešto propustiti. Zapravo, ja se sjećam kad mi je ćerka bila jako mala, jer ti oko malog deteta imaš stvarno jako mnogo posla. I pritom kad sam počela da radim, najviše od svega mi je falilo to upravo da idem da blejim, da prošetam bulevarom, da ne mislim ništa i samo tako da razgledam. Za tako nešto nikako nije bilo prilike. Ali imaš ti neki... A ima li sada kad je ono odraslo? O, sada ima i više nego puno te prilike. Čak bih sad više volela da ona želi da provodi više vremena sa mnom. Možda sam sad ja samo imala onako dobre primere u svom okruženju i dosta razgovora, pa sam onda čula i videla te primere, pa onda zato sam to možda ranije osvestila. Ali imaš možda neki put strah od propuštanja? To je ovaj neka čuveni fenomen, fear of missing out, FOMO. Da li ti se čini da možda je to sad zato što u ovom periodu svog života bi možda trebalo... Mislim, to je zabluda u kojoj svi živimo i to nije svačija realnost. Ali svi obično brinu, evo sad će mi proći mladost, pa šta ću posle? A sad kao kad je mladost, sad bi trebalo kao da uživam u nekoj razonodi. Ja sam ta neka preispitivanja i iskušenja imala već možda sa mojih 19 godina. Zato što sam ja tada iz snimanja u snimanje ulazila.
od Anđela 2 preko Ljubav, navike, panike do Jesen stiže Dunjo moja, Miris kiše na Balkanu i to su bili stvarno veliki projekti i tada se radilo možda 3-4 projekta godišnje gde nismo svi imali luksus da glumimo u tim projektima. Uh-huh. Bogu hvala, danas se mnogo više snima pa ima mnogo više mogućnosti i pozicije za sve nas glumce da svaki nađe svoje mesto pod suncem. I ja sam tada otišla za Francusku jer je Vujadin igrao tada u francuskom klubu Bordeaux. Ja sam otišla tamo iz te neke mašinerije da ja živim koliko je sati, alarm, ustani, snimi, vrati se kući, odradi privatne obaveze, opet ustani, idi na snimanje i tako dalje. Sam došla u situaciju da ustanem tamo i da sam u njegovoj službi. Da, da. Radim samo ono što njemu odgovara i kako mu odgovara. Nemam tamo nikog. Mogu sve, ne moram ništa. Ne moram da izađem iz pidžame ceo dan, a mogu i ceo dan da budem po gradu. Moje vreme, kako hoću ja i šta hoću ja. Da. I onda sam nekad ja... Pa i to ume da bude krizno, zato što čovjek dobije mnogo slobode. To se zove bekstvo. Pa ima vremena za razmišljanje. A i zove se i bekstvo slobode. Ljudi kad im odjednom iskrsne sloboda, on ih uhvati panika. Jeste. I onda sam ja... Ljubav, navika i panika ih uhvati. Da. I onda sam ja sebe sad zapitala, jao, kako ja sad danas, samo ako sam eto nama spremila ručak i sredila kuću, šta još ja da uradim danas? Zato što sam bila gladna za obavezama jer sam navikla od svoje, kao što si rekla, 5-6 godine da ima jako jak ritam kod mene i da mora da se zna već u nedelju gde sam u sredu, gde sam u petak, u koliko sati i kod mene nikad nije bilo, nema to ću sutra. Sutra dolaze nove obaveze i nema vremena za to. Ali onda sam opet razgovarala sa majkom i tetkom i nekako sa sobom sela i postavila sebi neka iskrena pitanja da li ja želim tu da budem. Da, želim zato što je on tu. Da li želim da sada manje radim zato što sam onemogućena, sam hiljadama kilometara van Beograda? Da, želim zato što provodim vreme sa njim. I onda sam rekla, hajde da nađem sebi korist u tom i da se osjećam korisno za te dve obaveze, ne za 3 sa 33 obaveze. I onda nekako sam tada naučila da imam taj model života u inostranstvu, tako to sam ja zvala ono prekidače u glavi, prekidač koji je u inostranstvu, koji upalim, gde sam domaćica samo, i da se jako korisno osjećam što sam domaćica, radim za sebe, radim za svoju porodicu. Imam vremena da sednem i da uživam u sedenju. A onda opet dođem u Beograd gde mi se upali taj drugi prekidač, gde ajmo žurio, ali sam ovde i majka u Beogradu, i supruga, i drugarica, i kuma, i sestra, i glumica. I tu sam rastrzana na 100 strana i onda kažem, aha, vidiš kako je lepo imati onaj moment u inostranstvu, vidiš kako je lepo i ovaj moment. I onda sam gledala da se okrećem ka tome šta mi odgovara, šta mi ne odgovara, leđe da mu okrem se udari i da pobegne od mene. Da. Vi ste prilično netipičan brak između sportiste i njegove supruge, gde ti zapravo imaš isto dosta slobode da se baviš svojim poslom, iako imaš i veliku obavezu da brineš o vaše četvoro dece i da budeš stup porodice. Ali ipak mnoge žene koje se udaju za fudbalere potpuno svoju karijeru i svoje snove podrede tom nekom sportisti. Pa jeste tako zato što je mnogo obaveza ima oko njih. Zato što su oni od malena samo u tom sportu i onako intenzivno treniraju i mora da im bude 100% fokus u tome da bi uspeli. I onda su navikli da imaju tim ljudi koji rade za njih. U smislu klub koji uvek tu stoji da organizuje i treninge i da misli i kad i gde i kako i gde je oprema i tako dalje. Jer to uglavnom profesionalnog sportistu sve čeka već spremno. Da kod kuće svi imaju razumevanja za njegovo odmaranje, karantine, odsustva, zato što je to ide uz posao. I onda nekako, da bi taj brak opstao, žena to negde mora da prihvati. Tako da ženama profesionalnih sportista nije ni malo lako, ali ja sam nekako ušla u vezu sa Vujadinom radeći i kao već glumica. On je već tada bio profesionalni sportista i on je bio svestan da ja ako radim posao koji volim, ja ću biti srećna i ispunjena. Da. A ja sam bila svestan da ako on radi posao koji voli, da će on biti srećan i ispunjen. A nema međutim, ništa... da ti kažem, mnogi su toga svesni, ali ipak vrše pritisak na onog drugog da se promeni u parovima. I zato ovo i pitam, jer ima strašno mnogo tih toksičnih odnosa, tih pokušaja kontrole, manipulacije. Jeste, ali ja mislim da meni možda i horoskopski znak tu pomaže, vaga, jer ja gledam da ta dva tasa koja ja imam, privatan život i poslovan život, da ta dva tasa nekako budu na sličnoj visini. Da ako se mnogo posvetim porodici pa zanemarim ovaj posao, meni to ne prije i ne odgovara jer je gluma deo mog krvotoka. Ja nisam izabrala glumu, gluma je izabrala mene. Ona je došla do mene sa mojih 13 godina uz naravno moj rad, školice glume, školice manekenstva, ali nekako ostala sam u tome i kad sam već imala 18-19 godina i pitala se šta bih ja sad da postanem kad porastem,
rekla sam šta da postanem, ja već to jesam. Da. Tako da kao gluma koja je deo mene, on je bio svestan da je dobro i po njega ako ja radim. Da. A opet, luksuz mog posla je što nije tipičan posao kancelarijski da si svaki dan prisutan od 9 do 5, nego možeš da po da. Projektima raspodeliš da 2-3 mjeseca radiš projekat, pa onda neko vreme da. Ne radiš. Doduše, u glumi se mnogo i čeka. Da, da, da. I gluma uči strpljenju, zato što i na snimanju se mnogo više čeka nego što se snima. A i čeka se da te neko izabere. Tako je. Tako da jedno od mojih pitanja je da li si nekad strepala rađajući prvo, drugo, treće i četvrto dete i praveći neke logične pauze i prateći na kraju krajeva i supruga i sa mestom boravka. Da li si se brinula da će te možda, da ćeš propustiti neke uloge? Da, možda... verovala ili ne, ja nisam imala pauze u karijeri. Ja sam čak, na primjer, do 8. mjeseca igrala i predstave. Mm-hmm. I onda kada sam se porodila, kad sam javila ekipi, rekla sam kad je nova predstava, kad zakazujemo. I oni su se šalili. Sam ti nisi normalna. Ja kažem, pa ako sam dobro, zdrava, zašto da ne? Ajde. Da. Znači, ono što lako mogu... si podnosili trudnoće i porođaje. Jeste, da. Pa verovatno i genetski i godine su bile verovatno na moje strani, nekako da. Tako se to poklopilo, ali u principu ja... Nisam imala pauzu zato što upravo to što si sada rekla, naš posao jeste nekada, nego je vrlo neizvestan ili čekaš poziv reditelja, čekaš poziv producenta, ali zato ja nisam želela da sedim skrštenih ruku da samo čekam, već sam sa svojom ekipom glumaca koje dobro poznajem i gde jako dobro privatno funkcionišemo, mi smo napravili našu pozorišnu trupu. Ja to zovem moj spa centar, jer nekako pobegnem iz svoje rutine, kolotečine, svojih nekih problema, lepih ovakvih i onakvih momenata. Odem da radim posao koji volim. Napravili ste privatnu predstavu. Koje volim. Da, napravili smo 4 naše privatne predstave koje igramo kad želimo, koliko želimo, kako želimo. Mi smo tu neko ko to isklopi, rasklopi, napiše, izrežira i organizuje i medijski spromoviše prosto onako naš proizvod i 9 godina već igramo. Bili smo i u Kanadi s tom predstavom i u Beču. Jel to ovo Pazi s kime spavaš? Jeste, radili smo Pazi s kime spavaš i Keca i dvojku imamo i prvi i drugi deo. Preko 150 puta smo odigrali. U Akademiji 28 u Beogradu to igramo. I Hotline i Voli me do kraja. Radili smo stvarno, imamo dosta naših predstava koje po potrebi igramo. Imali smo i pre par nedelja predstavu, za par nedelja ćemo opet imati. Da. Tako da nekako super funkcionišemo. Da, da. Meni što je dalji grad, to mi je bolje jer mogu u kombiju dobro da se naspavam. I onda se šale sa mnom da li si realna. Čim uđeš u kombi ti zaspiš, čim sedneš u kombi da se vratimo ti spavaš. Ja kažem to je moje vreme, ostalo vreme pričam sa vama, šalimo se, pevamo, jadamo se, pričamo. Tako da u principu nisam baš želela da sedim skrštenih ruku, nego sam sebi pokazala da i u mom poslu ako u nešto veruješ, ako radiš iskreno, ako se potrudiš i ako uložiš i talenat, i vreme, i volju, i ideju, to će morati da opstane. Da. Možda ne u tom momentu ne postigneš te rezultate koje si želeo, a kroz neke godine pokazat će ti se dobri rezultati. Da. Jesi pomislila nekad da si možda sa druge planete? Evo ja sad kad te slušam, ja pomišljam ti si neki, kako se kaže, kibernetički organizam, cyborg. Nije, taman posla. Ne, ne. Ne, ne, šalim se. Naravno, u pozitivnom smislu, divno je, treba imati puno energije, zaista. Ima žena koje nemaju mnogo energije ili se ne nose dobro same sa sobom, pa one nisu ni u stanju da imaju 4 dece. One možda... Pa i to je okej. Okay. Tako je, treba svako da proceni. Svako ima šta može, kako može, koliko može i ja apsolutno ne osuđujem ni kad neko ranije rodi, ni kad kasnije rodi. Svako ima svoje vreme i sve ima negde svoju dobru stranu medalje i onu lošu stranu medalje. Da. Na nama je da se okrećemo dobroj strani medalje jer će i nama biti bolje. Ako je nama bolje, bolje je ljudima kad oko nas. Kad sagledaš stvari. E sad, jedan od kamena spoticanja u partnerskim odnosima je poverenje i samim tim ljubomora. Neki put je ta ljubomora potpuno neosnovana, iako ne postoje naročiti povodi za to. Ali s obzirom na to koliko ste razdvojeni i s obzirom na to da ti je muž jedan mlad, poželjan i uspešan muškarac, a da si ti takođe mlada, poželjna i na sceni, kako ste vi to izbalansirali? Da li je neko tu bio ljubomoran? Pa Vujadin je ljubomorni. Vujadin jeste ljubomorni, ali generalno... Da kažem, nema puno prostora ni da pokaže tu svoju ljubomoru zato što
ja nekako prvenstveno vodim računa o sebi i zbog sebe, a onda naravno i zbog njega i zbog svoje primarne porodice i zbog svoje familije. Mm-hmm. Jer nekako želim da uvek mogu da se pogledam u ogledalo, da nemam neke strahove i stresove šta ako, jer nema potrebe da bude za tim šta ako. Ako nešto imam što mi smeta, s čim nisam zadovoljna, što me mori, imam mogućnost da postavim osobu preko puta sebi da kažem ja nisam okej. Okay. Imam problem, ne osjećam se dobro. Zašto to? Da dobijem neke odgovore. Da. I da se trudim da to ispravim. I da se trudim i trudim. Da. Kada dođem do nekog svog maksimuma u tom trudu, gde neko samo to oseti u sebi, ja neću imati kajanje. Jer ću znati da sam dala sve od sebe i da sam pokušala i da to prosto nije moglo ili je moglo. Tako da u tom nekom smislu nema on prostora nešto puno, zato što generalno kažem jako vodim računa zbog sebe same, a onda kažem i zbog svega ovog što sam ispričala. S druge strane... Ali ima nekih ljubavnih ponuda? Jel ti šalju? Pa nemaju gde da mi šalju, ja nemam ni društvene mreže. Generalno, ali čekaj, danas nemaš da ne bi muž bio ljubomoran? Ili... Ne. Mislim, generalno, ako neko hoće bude ljubomoran, on će biti za raznorazne stvari. Da. Ali ako mi znamo šta je istina u nama i ako znamo šta radimo i kako radimo, mi odajemo sigurnost i toj drugoj osobi koja onda nema razloga da sumnja u nas. Sumnjaš li ti ponekad u njega? Pa da li se njemu neko nabacuje? Ako mu se nabacuje, to znači da on dobro izgleda, a na njemu je kako će da odreaguje. Meni apsolutno ne smeta da bude poželjen muškarac, meni je čak to plus. Mm-hmm. Plus mi je da mi neko kaže lep ti je muž, poželjan je tvoj muž, zato što znači da sam dobrog partnera izabrala, a apsolutno je na njemu kako će on da odreaguje. Jesi se brinula nekad, ipak je mlad, da će možda požuriti za novim iskustvima? Pa dobro, to je njegova stvar. Mene će to verovatno u tom trenutku zaboleti i biti nešto što mi ne prije i ne odgovara. Ali na kraju krajeva to onda njegova sramota i on gubi, ne ja. Da, zato što je on uradio pogrešnu stvar, a ne ja. Pa dobro, kakve bi to posljedice moglo da da? Pa da to sad sve zavisi od mog životnog perioda. Kako se ja osjećam emotivno, kako se ja osjećam sa svojom emotivnom i životnom zrelošću. Jer nekada neko kaže sa 20 nikada ne bi oprostio nešto, a već kad dođem u neke zrelije godine pa imam više životnog iskustva, možda bih ili bih. Da. Sve zavisi od momenta, jer nekada sada kad se osvrnem na te svoje 20. godine, tad možda nešto ne bih što sada razumem. Kažem da razumem da neko povredi nekog ili da prevari, ali kada bi se nešto u našem braku desilo što mi ne bi odgovaralo, sve zavisi od tog momenta i sve zavisi od tog trenutka. Naravno da ne bih samo krenula leđa i okrenula se i otišla. Ja sam ipak žena, volim da razgovaram i uvek imam temu za razgovor, ali bih onda videla kako se ja osjećam. Ako bih u sebi imala mogućnost da dam šansu, dala bih šansu, pa i ako ne uspe, znam da sam dala sve od sebe. Da. A ako osetim da nema šanse, iskreno bih rekla nema više tu šanse. Ali dobro, opet taj neko gubi da... ko napravi glupost, što je bez veze. Jer kad razgovaram, na primjer, sa mojom bakom i dekom ili kad sam slušala tako neke mudre, starije ljude, svi shvate da je to baš bila glupost. I onda nekako... I kad razgovaramo o životnim temama sa Vujadinom, kad nam se ukaže prilika da možemo da budemo nasamo i da razgovaramo o tim stvarima, uvek nekako volim da razgovaram na tu temu, da tih nekih par minuta, par dana, par meseci može da pokvari ceo život, što je stvarno bez veze. Da. Drugim rečima, kada bi ti saznala da se on stvarno u nekog drugog zaljubio ili da je imao neku aferu, jesi pomišljala nekad da biste se možda razišli? Nisam nikada o tome razmišljala. Razmišljaću ako to budem, ako mi se to desi, ako mi je to tu ispred mene, da o tome. Da. Ne volim da unapred razmišljam, pritom mislim da razmišljanje o tim stvarima i povlači negativne stvari, povlači nesigurnost sami sa sobom koju imamo, pa i ka tom partneru, pa onda i ono što je nešto normalno deluje nam sumnjivo i onda živimo u nekoj agoniji. Bespotrebno je. Ako bih imala neke sumnje, apsolutno sam za da mi tepih u porodici bude ravan, da nemam ispod ni planine, ni brda, ni bregove, ni apsolutno ništa. Sela bih, pitala bih šta, kako, gde. Sad je prilika da razgovaramo o tome. Kasnije već je to problem. Sad imamo mogućnost da vidimo zašto, kako, gde.
Pritom mislim da ako dvoje ne funkcionišu dobro, to traje neko vreme pa onda dođe do toga da muškarci odu dalje. A šta je sa špekulacijama medija? Da li te to uznemirava? Oboje ste javne ličnosti? Ne, apsolutno me to ne uznemirava. Jer ja sam prolazila i kao tinejdžerka kroz i istinite i neistinite priče i nešto što je neko uradio zbog ovoga ili zbog onoga. To je prosto posao medija. Svako čuda, tri dana dosta. Meni je bitno da nas dvoje znamo šta i kako. Ako nas dvoje znamo, u medijima može i lepo i manje lepo da se piše. Da. Meni je bitno da nas dvoje znamo. Da. Gledam da živim život u svom dvorištu i da moje dvorište se trudim da meni bude najlepše. Da. Meni, da. A ne drugima. Tako je. Da li si možda ponekad se osjetila zapostavljena sa njegove strane? Pošto ne živi tu... Apsolutno da ima momenata kada šta, mislim, žene sportiste vrlo dobro znaju da oni kad se vrate posle nekih utakmica vole da izlaze, vole da ostaju do kasne u noć. Da li ti to nekad smetalo? Pa dobro, mi žene onda imamo izbor. Ili da im se pridružimo pa da onda trpe neke druge tu stvari ili da ostanemo kod kuće pa da ih sačekamo. Pa sve, mislim, sve zavisi. Svako za sebe funkcioniše i svaka priča ima svoje zašto i kako. I nekako ja sam eto imala tu situaciju da sam 100 puta htjela da nešto podelim s njim, da mi tu prosto bude fizički, da ne može jer smo razdvojeni hiljadama kilometra, jer ja radim ovdje, on je negdje u inostranstvu zbog svog posla. I onda nekako to vreme kada provedemo zajedno, oboje ga osvestimo jer znamo kako je to kad hoćemo da budemo zajedno, a zbog nekog višeg cilja koji imamo za našu porodicu ne možemo da budemo. Da. Dobro, ti si tu očigledno, da kažem, zrelija kao što žene uvek jesu u odnosu na svoje vršnjake. A da li je on svestan, pretpostavljam da jeste, nego on sad nije tu da ga to pitam, pa pitan tebe, da li je on svestan koliko si ti zapravo fenomenalan izbor za njega? Iako nisi jedna od onih supruga koje ga prate na svim njegovim boravcima u inostranstvu. Pa ja bih voljela da tako bude, ali tu je vreme da pokaže da li je to tako ili nije. Evo, mi uspemo već 14-15 godina da plovimo zajedno i da funkcionišemo u tom našem kolu u kom se trudimo da, barem ja se trudim da igram najbolje što znam i što umem i što mogu. Ali negde je, kažem, eto, tu vreme najbolji pokazatelj. Ali jako je bitno i da sami sa sobom možemo, a još kad možemo sa nekim, to je onda divno. Da. Jer ja sam, eto, živeći u inostranstvu, a stvarno smo mnogi zemlje imali prilike da posetimo i da živimo, u 11 zemalja smo živeli. Ja sam naučila da mogu da i sama jako lepo i kvalitetno provedem dan, što naravno nije preporuka, ali ako se desi, to treba da nam bude lepo i sami sa sobom. Da. Hoću da te pitam, da li si neki put, znaš šta, imati 4 dece, to je jedna ozbiljna životna odluka. Da li si neki put strepela, pa dobro, rodit ću 4 dece, ali šta ako se on promeni, pa se mi iz nekog razloga za 10 ili 15 godina raziđemo? Dobro. Si imala nekada dilemu kao da li da imam još dece, jer šta ako? Ipak ste jako mladi. Pa... Izvini sad što postavljam, ali ovo su neke stvari koje bi se svako ko želi još jedno dete, žene se jako brinu i za svoje emocije i za to da one ne budu zapostavljene i da posle da li će moći tu decu same da podižu. Pa ja, da, dobro, ne daj Bože porodicu. Dođe do takve te situacije. Ja imam, da kažem, svoju porodicu gde sam odrasla. Ja uvek imam gde da odem i kome da se vratim i ko će da me uvek raširenih ruku dočeka i da me razume za apsolutno sve. I moja deca su jako vezana. Naprimjer, našem najstarijem sinu su moji baka i deka na prvom mestu, pa onda su to mesta prazno, pa idemo svi mi ostali. Tako da nekako jako su vezani moja deca i ja sa njima i oni sa nama i mnogo vremena ulažemo jedni u druge, tako da ja znam da uvek ima neko da me sačeka. S druge strane, toliko radim na mom i Vujadinovom odnosu da negde smatram da nema razloga da dođe do toga. A ako dođe do toga, znači da smo se mnogo trudili i ulagali, da stvarno nije moglo, ali ja u loš kraj ne verujem. Ja verujem uvek u dobar kraj i da je uvek srećan kraj koji svi shvatimo zašto je taj bio. To je neka lekcija neka bila iz koje smo trebali nešto dobro da naučimo. Jer najlakše je danas rastaviti se. Najlakše je otići, najlakše je okrenuti leđa, najlakše je rastaviti, a danas je onako herojski podvig da ostaneš u nečemu i da
se iz lošeg nešto dobro pretvori. Da. Drugim rečima, treba pristajati na kompromise, je li tako? Šta bi sve bili neki kompromisi? Dosta smo toga spomenuli, naravno. Ali šta je to preko čega treba prelaziti i ne praviti od toga u nekom partnerskom odnosu, neku dramu ili pitanje? Pa ja kako razgovaram sa svojim okruženjem, nekako mislim da mnogi ljudi očekuju kako oni, da tako mora i druga strana. Ne mora da znači da ono što je moj maksimum je i tvoj maksimum. Ja treba da prihvatim i tebe sa tvojim maksimumom. I ako je tvoj maksimum jedna stvar dnevno i jedna, da kažem, eto, jedna posvećenost ka nekome, da nisi multitasking, aj tako to da kažem, da većina ljudi, da možeš na više strana da funkcionišeš, i to treba prihvatiti. Da prosto ne krećemo kako bih ja, u redu, kako bi ti to uradi, čista srca, sa željom i voljom i daj, a trebaš da voliš da primiš i da ti se vrati, ali da osvesiš šta taj neko može da ti da i da je njegov maksimum u redu. Da ne mora da znači da je isti kao moj. Nekome je potrebno da se kaže 200 puta volim te da bi taj shvatio da ga voliš. A nekome je dosta jednom da kažeš ili da mu kroz dve situacije to pokažeš. Svi smo mi različiti, da tu različitost treba prihvatiti, osvestiti i dati šansu različitosti. Zanimljivo je da tvoja starija ćerka igra fudbal. Mislim, ženski fudbal je jako profitabilan. Znam, moja ćerka je želela svoje vremeno da igra. Ali... Polako postaje. Da skoro nije bio, ali polako postaje. Da. A dobro, nije ono mamina princeza. Nego je više, verovatno da je više onako neki jak tip onako. Jeste. Pa dobro, ona je, jako je mala razlika između njih troje, tako da je ona rasla sa dva brata i da bi bila deo tima i da bi prisustvovala svim igrama. To su uglavnom bile neke igre muške, od fudbala preko jurcanja po kući do tog nekog, da kažem, ono, grubljih nekih igara koje nisu baš preskačemo lastiš, ako je to više u modi uopšte. I tako tih nekih stvari. Također, naravno, kad su dolazili njihovi drugari, ona je imala želju da se igra, tu su opet bile neke igre za dečake. Ali ona je svoja i ja apsolutno prihvatam da bude drugačije i da ne mora uopšte da ide mojim stopama, jer na kraju krajeva kod mene su svi prirodnjaci, prirodnjački neke da je nauke, to ih zanima, ovo moja umetnost, potpuno mi je strana, pa su bili tu da me podrže, da me čekaju, dovoze, odvoze, razumeju, budu podrška, slušaju nečemu što im je potpuno strano, pa se trude da mi daju neki savjet. Tako da, apsolutno, ja sam tu da nju podržim. A opet imaju tu mogućnost da ako ih jednog dana, bilo koga od njih četvoro, nešto vezano za umetnost zainteresuje ili pute to glume, ja sam prva tu da im pomognem, da ih uputim, da im budem odskočna daska u svemu tome. Ti si jedinica i više puta si isticala da su svi bili uz tebe, i baka i deka, i tetka i teča, mama i tata, brato, tetke. A da li su ti možda oni nekad posavjetovali, čekaj, ženo, četvoro dece, jel znaš ti koliko je to? Pa mi smo svi trčali oko jedne tebe. Jeste. Da, umeju to da mi kažu. Da, na tebe jednu, vidi koliko je nas bilo, a ti misliš da možeš, kad Vujadin nije tu sve sama. I nije ni dobro da sve samo, jer trošiš se prosto. Potraži pomoć, kaži da ti treba pomoć, nije to problem. I onda nekada ja to poslušam i nekada uradim, a nekada ne volim da ih opterećujem, jer oni su svoje odradili. Izveli su mene, mog brata na put, mi smo sad svoji ljudi. Brat, Bogu hvala, sada već polako postaje, završio fakultet, on je od mlađe od mene 10 godina, tako da sad počinje da radi, sad i on postaje već svoj čovek. Pa onda nekad i ne tražim pomoć zato što želim da im dam luksuz njihovog vremena koji su sve vreme čekali odgajajući meni i brata. Da. A Marina Rajević Savić i Dule Savić, tvoja tašta i tast, imaju li oni vremena da uskoče? Oslanjaš li se? Imaju. Imaju, ali ja sam nekako, koliko god da sam ja naravno bliska sa njima i volim da imam jedan zdrav odnos, i ja, iako mi nešto ne odgovara, i njima kažem. Isto tako i oni imaju prava da meni kažu ako nešto njima odgovara. Pohvalimo se, ispričamo se međusobno, tako da trudim se da onako imamo jedan zdrav odnos, naravno sa svešću su to njegovi roditelji, ali da i ja imam svoj odnos sa njima.
Ali naravno da sam slobodnija ka mojima, jer nekako da. Sam odrasla uz njih i to su moji. Ovo je ipak cela Vujadinova porodica došla nekako uz njega, ali mislim da i sve to treba prihvatiti. Da bi on bio srećan i zadovoljen, da bi mi svi kao jedna velika porodica funkcionisala, mi moramo da prihvatimo i sve to što ide uz supruga ili uz suprugu. Tako je, ali kako ipak pobeći od toga da porodica vrši uticaj na onog drugog i da onom drugom se ne učini da je možda taj uticaj veći nego što vi imate jedan na drugog? Pa to je do nas samih, da možemo dobro da izbalansiramo između te dve strane. Da opet u svoje četiri zida zadržimo svoje četiri zida, a opet i da ne povredimo nekog ko je tu od našeg rođenja. Tako da do nas je kako to izbalansiramo. S druge strane, ako imate otvoren odnos sa partnerom i ako im se trudite da možete da razgovarate o svemu, onda možete i da predstavite zašto je to tako. Pa da kažete, dobro, sačekaj sad malo, u fazi su nekoj, pusti, proći će. Da, da, da. Progutaj u pozitivnom smislu, jer će i oni onda shvatiti da je sve u redu. Daj im šansu. Ako mi umemo dobro da izbalansiramo, neka to bude naporno, ali ako je viši cilj i ako je negde srećan kraj, onda ulažite u to. Da. Moramo da pokrenemo i pitanje novca. Ti bi mogla da ne radiš, verovatno, s obzirom na to da ti muž dobro zarađuje, jel? Futbaleri. O, para nikad dosta. Futbaleri dobro zarađuju, ali ti ipak se boriš ne samo zato što želiš da se ostvaruješ u svom poslu, nego zato što, kako si mi rekla, smatraš da je neophodno da... Pa jeste, to je primjer i deci. Primjer je super ako neko ne želi da radi, ali ako želi da radi, zašto da ne radi? Jer ja želim da, kao u mojoj porodici u kojoj sam ja odrasla, dam deci primjer da čovjek ako nešto hoće, on sve može. On može da bude i dobra domaćica i dobar domaćin i da stigne oko kuće sve da uradi, da stigne i da se bavi sportom i da se viđa s prijateljima. Samo treba da napravi prioritete u datom momentu, dobru organizaciju, disciplinu i da deluje odmah. A šta kad se umoriš? Jel se umoriš? Pa dođe do umora, ali onda kažeš danas je dan za odmor. Da. Jel imaš neku... Ili imam sat vremena za odmor. Neka bude tih sat vremena baš za odmor. Da, jel imaš neku babysitterku koja stalno dolazi kod tebe ili si više sama sa decom? Pa, iskrena da budem, naravno uvek je potrebna pomoć, pogotovo što sad oni imaju 11 aktivnosti od ponedjeljka do petka. Plus vikendom naravno imaju rođendane, oni su jako druželjubivi. Da. Ja se šalim da je naša kuća železnička stanica, tu su samo vratara, ulazi se, izlazi se od jednog deteta, drugog deteta, komšije dolaze, prolaze. Tu ima dosta deca. Logistike, tu ima dosta tako je, da. Odvoženja, tako da, dovođenja, sačekivanja, jeste, čekanja. Različiti termini, sad već i u školi su ozbiljni neki zahtevi, pa nekada tu malo treba i pomoć. Tako da u principu svaka vrsta pomoći u pravom trenutku je dobrodošla. Jesi razmišljala o tome šta ćete kasnije kada Vujadin prestane da igra? Dobro, sad su se karijere sportista produžile, tako da pa, dobro, oni igraju sa 37, neki i sa 40. Pa mora da se radi ceo život do te neke, da kažem, penzije. Tako da u principu ono ste sigurno u fudbalu. Ja eto imam luksuz u mom poslu da i u penziji mogu da radim i volela bih da mi u svakom slučaju karijera ima ne kvantitet nego kvalitet. A teško je opstati u kvalitetu. Rekla si mi da imaš neke vizije za budućnost, pa jer hoćeš da podeliš sa nama gde vidiš sebe za 10, a gde za 20 godina. Ti ćeš tek za 20 godina da budeš u mojim godinama. Jel da? Da. Super! Super! Evo, danas si mi je to razvedrila dan. Znači imam ja još mnogo toga da uradim još. Imaš i da uradiš, ali imaš i da planiraš, Boga mi, kad dođeš za 20 godine, kad se deca razbeže od kuće. Gde, jesi išla tako daleko u planovima? Šta ćeš? Pa vidi, ako budu povukli na mamu i na tatu, opet ću ja biti u pelenama. Čuvaću unučiće. Tako da ja se šalim da ću se onda preseliti na Madagaskar. Da tu niko neće da dođe. Da ću tada imati samo svoje vreme. Ali mislim, s obzirom da volim ljude, volim rad, volim druženje, volim ljudsku energiju, ja mislim da ću ja tu uvek biti za sve njih i da ću biti ono ozbiljan baka servis. Sad razmišljam, ako svako njih bude imao po dvoje dece, pa četiri, po osmoro unučadi, treba to sve ishendlovati, ali valjda ću uspeti. Tako da u principu za bilo koju godinu koja dođe, ja bih voljela da su moji ljudi meni u mom životu prisutni, da smo svi zdravi i da nas na svakom koraku sreća prati. Ako to budemo imali, mi sve možemo.
Tako je. Kad sam malo pre spomenula novac, ti nisi opterećena, koliko vidim, nešto sad statusnim simbolima, ili možda jesi. Kako gledaš na to? Znaš, neke bi se žene pokondirile. Poznata glumica, muž fudbaler, neke teraju, što se kaže, modu od sebe. Tako što nemaju stila. Šalim se, modiraju se. Znaš, kad kaže tera modu, pa se onda šali moj drug Filip Maksimović, kaže tera modu od sebe. Da, koliko je to za tebe bilo ikada, da kažem, da li si ikada sebi nametala tako nešto, šta bih ja morala sad kao Mirka Vasiljević, koja sam se proslavila, ili kao supruga Vujadina Savića? Pa ne, zato što sam učila od najboljih. Ja sam već sa 13 godina radila sa Nikolom Kojom, Vesom Trivalić, Nikolom Simićem, Sekom Sablićem, Slobodanom Šuljagićem, Ljubišom Samardžićem, Mimom Karadžićem. I dan danas, nažalost, neki više nisu među nama, ali ovi koji jesu su i dalje ozbiljni u svom poslu, kvalitetni ljudi, upravo zato što su jednostavni. Da, da, da. I ja nekako gledaju, a oni su već tada imali ozbiljne karijere kad sam ja radila sa njima, a sad tek da ne pričam kroz 10-15 godina što su još sve uradili. I oni su živjeli realne svoje živote i imali i lepe momente i manje lepe momente i trudili se da budu dobri ljudi. I nekako gledajući njih, ja sam tu pijala kao sunđer i možda mi je delimično porodično ušlo nesvesno u mene, delimično od njih, jer ja sam ipak se tada formirala i nekada sam i više sa njima provodila vreme nego sa ljudima s kojima sam ja želela, jer snimanje po 12 sati trajala i upravo je jednostavnost života divna jedna stvar. Upravo sam htjela to još jedno važno pitanje prijateljstva da pokrenem. Ti imaš veliki oslonac u svojoj mnogočlanoj porodici. Ali imam malikog prijatelja. E pa to sam htjela te pitam. Je li ima tu i vremena, a je li ima poverenja? Imam mali krug prijatelja i volim da ih zalivam kao svoje najdivnije cveće, a volim i oni mene da zaliju. Tako da nekako kad god oni imaju vremena, kad god ja imam vremena, tu smo jedni za druge. Nekada su to razgovori telefonski, ako ne možemo fizički. Ako možemo fizički, idem po cenu sna, manje ću spavati, ali vidjet ću se s njima, naterat ću se da se preobučem, sredim, izađem, da se vidimo, jer divno ću se provesti i vratit ću se onako srećnija i zadovoljnija, pa ima vremena kad ću spavati. Tako da u principu nekako jako verujem u te svoje prijatelje i trudim se da oko sebe imam vredne, radne i sposobne ljude oko sebe, jer onda ako ja nekad posustanem, oni budu moj vetar u leđima i kažu mi, ako mogu ja, zašto ne možeš ti? A je li bilo prilika gde oni prosto nisu verovali da ti to možeš pa su te savjetovali? Jer znaš kako, neki put prijatelji iz najbolje namere nam ubace neke sumnje u glavu. Pa ja, većina tih prijatelja je negde od moje 17. 18. godine i oni su na mene navikli i nekada kažu, ma šta ti uvek sve možeš? Da nekad kažem, ajde malo da ja nekad nešto ne mogu, da drugi neko nešto može, a ja da ne mogu. Tako da nekada se ja šalim na svoj račun, ali u principu divno je kad znaš da ako nešto hoćeš, možeš. Onda si nekako jak sam sa sobom. Je li bilo prilika da te razočara neka drugarica pa da moraš da odustaneš od tog prijateljstva? Pa moj najbolji prijatelj je muškarac. I on je moja, ja ga zovem moj biser. To je inače moj kolega, Nemanja Janičić, glumac, on je meni kum, ja sam njemu kuma. Tako da on je moja ta muška glava koja mi da savjet i za Vujadina i za život, jer muškarci malo prostije i jednostavnije gledaju na stvari. Pa mi je to možda dobar izbor. Vujadinu ne smeta što imaš mušku najbolju drugaricu. Apsolutno ne. Čak se i njih dvojica odlično slažu. Mislim, pritom Vujadin, kad sam počela s njim da se zabavljam, Vujadin je njega znao i on privatno, zato što živeli su, dok su živeli s roditeljima u istom kraju i oni su išli u istu osnovnu školu. Znaju se iz kraja, a s druge strane nema njima svoju divnu porodicu. Mi smo svi već zajedno funkcionisali. Kad smo počeli, Vujadin je znao da je on moj prijatelj, on je znao dok sam ja imala neka početna viđanja sa Vujadinom, tako da apsolutno nema razloga i niti mu Nemanja daje povoda, niti ja. Pritom Vujadin je uvek dobrodošao, uvek je uključen u sve ako hoće, a ako ne, Nemanja i ja imamo naše teme, kao i Nemanjina supruga, naravno. Tako je. Mirka, kada tebe čovjek sluša, čini se da je život krajnje jednostavan i da se zaista sve može što se hoće. Umem ja da ga zakomplikujem, ali onda se trudim da ga ujednostavim koliko mogu. Jer stvarno, apsolutno, jeste tako. Mislim da mi u današnjici malo nekada ne možemo ni da uživamo u jednostavnim stvarima.
U malim stvarima, da, što bi rekli u mojoj emisiji. Jer male stvari čine krupne stvari. Tako je. Hvala ti puno što si izdvojila vreme za moju emisiju, hvala za male tebi. Stvari i za Hype televiziju. I nadam se da ćemo se vrlo brzo vidjeti povodom možda nekog novog filmskog projekta. Ili... Pa da, trenutno mi sada ide serija koju sam cijele prošle godine snimala, 4. sezona Urgentnog centra. Radila sam i seriju Radio Mileva, tako da... Eto, bit ćemo sada u tim nekim serijama. U Akademiji 28 da. Svakog mjeseca je neka predstava. Divno. Dolazimo. Dolazimo, moj kolega Stefano Siljanin i ja. Tako je, dogovorili smo se za januar. Da te snimamo. Puno hvala Mirki Vasiljević što je bila sa nama. Vama hvala što nas gledate. Pratite nas i na društvenim mrežama i na našem portalu hypetv.rs. A ako ste nešto propustili, na YouTube kanalu Hype televizije su sve emisije Male stvari kao i ostalo iz naše produkcije. Prijatno i doviđenja. Male stvari.